Pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu ćemo govoriti o tome kako nalaziti drugi izvod implicitne funkcije i rešavat ćemo određene karakteristične primere. Zadatak koji ćemo danas rešavati glasi: koristeći implicitno diferenciranje, izračunaj d na kvadrat od y po dx na kvadrat. Dakle, u zadatku imamo 8x na kvadrat plus y na kvadrat da je jednako 8. Ovaj zadatak prvo počinjemo da rešavamo tako što ćemo naći prvi izvod od ove funkcije. Dakle, kada tražimo izvod od 8x na kvadrat, to će biti 8 puta izvod od x na kvadrat je 2x. Mogu ovo 8 i 2 odmah da pomnožim i dobit ću da je to 16, dakle imat ćemo 16x plus izvod od y na kvadrat je 2y i kao što smo rekli dopisujemo dy po dx da je jednako izvod od osmice je 0 s obzirom da je to konstanta. Ovde sada uzmemo i prebacimo 16x sa desne strane jednakosti i dobit ćemo da je 2y, dy po dx jednako minus 16x, podelimo celu jednačinu sa 2y i dobit ćemo da je dy po dx jednako minus 16x kroz 2y, a samo dy po dx će biti jednako, kada ovo pojednostavimo, 16 i 2 skratimo sa 2, gore će ostati 8, dole 1, dakle rezultat će biti minus 8x kroz y. I sada kada smo ovo našli, onda ćemo naći i drugi izvod. Dakle, d na kvadrat y po dx na kvadrat će biti jednako. Imamo ovaj minus koji ćemo da prepišemo i onda tražimo prvo izvod od 8x po promenljivu x, to je dakle 8, i prepisujemo ovo y. Dakle, ako vas zbunjuje ovaj zadatak, ovo ćemo sada raditi po formuli za izvod količnika. Dakle, to je izvod od a puta b minus a puta izvod b kroz b na kvadrat. Dakle, ovde ćemo sada imati minus, pa tražimo ovo 8x, prepisujemo, a tražimo izvod od y. Izvod od y je 1 i dopisujemo dy po dx i dole ćemo imati kroz y na kvadrat. To je sada dalje jednako. Može recimo za početak ovaj minus da uđe pod razlomak i da promeni ove znakove, dakle imat ćemo da je to minus 8y, minus i minus će ovde dati plus, dakle bit će plus 8x, dy kroz dx, a dy kroz dx već imamo koliko je, dakle našli smo ga, tako da umjesto ovde da pišem dy kroz dx, pisat ću puta u zagradi minus 8x kroz y i sve to kroz y na kvadrat. To je sada dalje jednako, minus 8y prepisujem, ovo ovde imam plus 8 i minus 8, to će biti minus 64, x puta x to je x na kvadrat kroz y, pa ću ovde ovo minus 8y da napišem kao minus 8y kroz 1 i sve to kroz y na kvadrat. Ideja je da gore kod glavne razlomačke crte ove razlomke što imamo dovedemo na zajednički, dakle prvi razlomak ću da proširim sa y, imat ćemo dakle da je to sada minus 8y na kvadrat, minus 64x na kvadrat prepišemo, dole će biti zajedničko y i kroz y na kvadrat, a to možemo napišemo kao y na kvadrat kroz 1 i ovo da posmatramo kao dvojni razlomak, množimo spoljašnji puta spoljašnji, pišemo gore i unutrašnji put unutrašnji pišemo dole, dakle imat ćemo minus 8 y na kvadrat minus 64x na kvadrat, a dole množimo y puta y na kvadrat, to je y na treći, onda možemo da vidimo da gore u brojocu iznad razlomka možemo minus 8 da izvučemo ispred zagrade, a u zagradi ćemo imati y na kvadrat plus 8x na kvadrat,
pa sve to kroz y na treći. E sad, ako bacimo pogled na sam početak zadatka, mi znamo da je 8x na kvadrat plus y na kvadrat jednako 8. Dakle, kada ovdje imam 8x na kvadrat plus y na kvadrat, ja ću to da menjam sa 8, dakle, imat ćemo da je to minus 8 puta minus 8 kroz y na treći, odnosno imat ćemo na kraju da je d na kvadrat y po dx na kvadrat jednako minus 64 kroz y na treći. I ovim smo našli ovaj drugi izvod implicitne funkcije. Prelazimo sada na zadatak pod b, dakle naći drugi izvod ove implicitne funkcije. Opet, pre nego što nađemo drugi izvod, tražit ćemo prvi izvod. Izvod od x na 5 je 5x na četvrti plus izvod od y na 5 je 5y na četvrti dy po dx, da je jednako izvod od jedinice s obzirom da je konstanta jednak nuli. Levu i desnu stranu ove jednačine možemo da podelimo sa 5, imat ćemo da je x na 4 plus y na 4 dy po dx jednako nuli. X na četvrti ću da prebacim sa desne strane i imat ćemo da je y na četvrti dy po dx jednako minus x na četvrti, a samo dy po dx će biti jednako minus x na četvrti kroz y na četvrti. Ajmo sada da nađemo i drugi izvod, dakle d na kvadrat y po dx na kvadrat je jednako. Opet ovdje primenjujemo formulu za izvod količnika, dakle izvod od a kroz b jednako je izvod od a puta b minus a puta izvod od b kroz b na kvadrat. Dakle, to će sada ovdje dalje biti jednako, minus ću da prepišem. Imamo izvod od x na četvrti, to je 4x na treći, dopisujemo y na četvrti, pa imamo minus x na četvrti, prepisujemo, a izvod od y na četvrti je 4y na treći, ja ću četvorku ovdje da napišem ispred y na treći i dopisujemo dy po dx kroz y na četvrti pa na kvadrat, to će biti y na osmi. To je sada dalje jednako, ajde ovaj minus odmah ovdje mogu da ubacim, znači ovdje će biti minus i ovdje će postati plus. Promenimo znakove. Sad opet prepisujemo gore minus 4x na treći y na četvrti plus 4x na četvrti y na treći, a kao što smo rekli, umjesto ovoga dy po dx pišemo ovo što smo dobili, dakle puta pa u zagradi minus x na četvrti kroz y na četvrti, zatvorena zagrada, i sve to kroz y na osmi. To je sada dalje jednako. Opet ćemo prepisati minus 4x na treći y na četvrti, a ovo ćemo malo da sređujemo, imamo ovdje plus i u zagradi minus, rezultat će biti minus. Četvorku prepisujemo x na četvrti puta x na četvrti, to je x na osmi. Imamo gore y na treći kroz dole y na četvrti, to skratimo i dole će nam ostati kroz y i sve to kroz y na osmi. Ja ću i ovdje napisati jednu razlomačku crtu i staviti kroz 1. I sada ćemo probati ovo da dovedemo na zajednički, dakle prvi član proširamo sa y. Imat ćemo da je dakle dole y zajedničko, a gore ćemo imati minus 4x na treći y na peti i minus 4x na osmi, pa sve to kroz y na osmi pa kroz 1. To je dalje jednako, opet sada množimo spoljašnji puta spoljašnji, unutrašnji puta unutrašnji. Imat ćemo minus 4x na treći, y na peti, minus 4x na osmi, a dole y puta y na osmi, to je y na deveti. I to je sada dalje jednako, da vidimo šta možemo ispred zagrade da izvučemo. Možemo da izvučemo minus 4x na treći, a u zagradi će ostati y na peti plus, kada iz x na osmi izvučemo x na treći, ostaće x na peti,
pa kroz y na 9. Naravno, ja sam ovo mogao još ranije da izvlačim zajedničko ispred zagrade gore, ali sam ostavio, rekao, ajde, da to bude za kraj, da vas ne zbunjam, bez veze sam prepisivo i prepisivo, moglo je i sa kraćim zapisom da prođe, ali nema veze. Ono što je sad bitno jeste da primetite čemu je jednako ovo x na 5 plus y na 5, ako vidimo početni zadatak, to je jednako jedinici, dakle to menjamo sa jedinicom, pa kada množimo sa jedinicom ovo minus 4x na 3 ostaje minus 4x na 3, a dole imamo kroz y na 9, dakle to nam je d na kvadrat y kroz dx na kvadrat i ovim smo rešili i ovaj zadatak. U zadatku pod C imamo x na 3 plus y na 3 da je jednako 5. Ajmo za početak da nađemo prvi izvod ove implicitne funkcije. Izvod od x na 3 je 3x na kvadrat plus izvod od y na 3 je 3y na kvadrat dy po dx da je jednako izvod od petice jednak nuli jer je petica konstanta. Celu jednačinu možemo da podelimo sa 3, imat ćemo x na kvadrat plus y na kvadrat dy po dx jednako nuli. X na kvadrat želimo da prebacimo sa desne strane, sa leve će nam ostati y na kvadrat dy po dx da je jednako kada x na kvadrat prebacimo sa druge strane, to je minus x na kvadrat, a samo dy po dx će biti jednako minus x na kvadrat kroz y na kvadrat. Sada kad smo ovo dobili, ajmo da nađemo i drugi izvod, dakle imamo d na kvadrat y po dx na kvadrat, da je jednako, opet ovde primenjujemo formulu za izvod količnika, dakle to je jednako izvod od a puta b minus a puta izvod b kroz b na kvadrat. Tako da ćemo ovde imati, dakle, da nam je izvod od, ajde minus ću pisati ovde, imat ćemo da je minus x na kvadrat, odnosno izvod od x na kvadrat je 2x i množimo sa y na kvadrat, pa ćemo imati minus x na kvadrat prepisujemo, a izvod od y na kvadrat je 2y, dvojku ću napišem ovde, y iza dy po dx. Dole ćemo imati kroz y na kvadrat, pa na kvadrat to je y na četvrti. Ovde ovaj minus možemo da ubacimo, tako da će ovde biti minus ovde plus d na kvadrat y po dx na kvadrat će sada dalje biti jednako. Ovo sve prepisujemo, dakle minus 2xy na kvadrat plus 2x na kvadrat y puta umesto dy kroz dx pišemo ovo ovde što smo dobili, dakle množimo sa minus x na kvadrat kroz y na kvadrat i sve to kroz y na četvrti, dakle d na kvadrat y po dx na kvadrat će biti jednako, imat ćemo ovde minus 2xy na kvadrat, ovaj plus i ovaj minus će dati minus, dvojku prepisujemo x na kvadrat puta x na kvadrat, to je x na četvrti, ovde skraćimo y i ovaj kvadrat, dakle, to će biti kroz y, aj to malo lepše napišem, dakle, bit će minus 2x na četvrti, minus 2x na četvrti kroz y, ovde ću napišem da je kroz 1 i dole imamo y na četvrti, dovodimo na gornjoj razlomačkoj crti ova dva razlomka na najmanji zajednički, dakle prvi razlomak proširamo sa y, dakle imat ćemo da je d na kvadrat y po dx na kvadrat jednako minus 2xy na treći minus 2x na četvrti kroz y, pa sve to kroz y na četvrti pa kroz 1 i onda ćemo sada da množimo spoljašnji puta spoljašnji, unutrašnji puta unutrašnji, imat ćemo dole, dakle unutrašnji puta unutrašnji, to je y na peti, a gore ovo množimo, s obzirom da množimo sa jedinicom, dobija se isto što i ovo gore, da vidimo da li ovo gore možemo malo lakše, malo jednostavnije da napišemo, možemo ispred zagrade da izvučemo minus 2x, u zagradi će ostati y na treći plus x na treći,
i to je sada dalje jednako minus 2x puta, umjesto ovoga x na treći plus y na treći pisat ćemo puta 5, pa sve to kroz y na peti, i to je dalje jednako minus 2 puta 5, to je minus 10x kroz y na peti, i ovim smo rešili i ovaj zadatak. Sljedeći zadatak kaže koren iz x plus koren iz y jednako 1, opet za početak nalazimo prvi izvod, dakle izvod od koren iz x je 1 kroz 2 koren iz x plus izvod od koren iz y je 1 kroz 2 koren iz y dy po dx da je jednako izvod od jedinice 0 jer je to konstanta. Ajmo sada da pomnožimo celu jednačinu sa 2, dakle dobit ćemo 1 kroz koren iz x plus 1 kroz koren iz y dy po dx da je jednako nuli. I ovo 1 kroz koren iz x prebacimo sa desne strane, imat ćemo da je 1 kroz koren iz y dy po dx jednako minus 1 kroz koren iz x. I podelimo sada jednačinu, odnosno pomnožimo sa koren iz y i dobijamo da je dy po dx jednako minus koren iz y kroz koren iz x. Ajmo sada da nađemo drugi izvod, dakle d na kvadrat y po dx na kvadrat će biti jednako. Sada opet tražimo izvod kao izvod količnika po onoj istoj formuli, izvod od a kroz b jednako izvod a puta b minus a puta izvod b kroz b na kvadrat. Dakle, ovo će sada dalje biti jednako. Stavljamo ovako razlomačku crtu, stavit ću minus ispred, pa ćemo imati izvod od koren iz y je 1 kroz 2 koren iz y, prepisujemo puta koren iz x i dy dx dodajemo, minus, sada tražimo izvod od korena iz y, to je 1 kroz 2 koren iz x i dopisujemo koren iz y, a dole ćemo imati koren iz x pa na kvadrat, to je x. To je sada dalje jednako, mogu ovaj minus, što je da ga dodelimo ovom prvom, a ovaj minus i ovaj minus ovde što su, dobit će se da je to plus. To je sada dalje jednako, opet ima ovako razlomačku crtu, da napišem malo lepše. Imamo minus 1 puta koren iz x, to je koren iz x, dole imamo 2 koren iz y, dy po dx, plus, gore imamo koren iz y kroz 2 koren iz x. U imeniocu prepisujemo x i to je sada opet dalje jednako. Umjesto ovog dy po dx ćemo pisati ovo ovdje što smo dobili, dakle imat ćemo minus koren iz x kroz 2 koren iz y, a ovdje smo dobili, dakle da množimo sa minus koren iz y kroz koren iz x i prepisujemo plus koren iz y kroz 2 koren iz x i dole imamo kroz x. To je sada dalje jednako, ovaj minus i ovaj minus će nam dati plus, koren iz x i koren iz x skraćujemo, koren iz y i koren iz y skraćujemo, dakle imat ćemo plus 1 polovina i plus koren iz y kroz 2 koren iz x i sve to kroz x. To je sada dalje jednako, možemo da izvučemo jednu polovinu ispred zagrade, a u zagradi će ostati 1 plus koren iz y kroz koren iz x. Zatvorimo zagradu, pa sve to kroz x. Ovu jedinicu mogu napišem kao 1 kroz 1 i da ove razlomke u zagradi dovedem na zajednički, dakle jednu polovinu prepisujemo, prvi razlomak proširujemo sa koren iz x i imat ćemo da je to koren iz x plus koren iz y pa kroz koren iz x, a dole ćemo imati kroz x. To je sada dalje jednako. Dakle, dole ćemo imati kroz x, a gore ćemo imati
ispod razlomačke crte 2 kroz koren iz x i imat ćemo koren iz x plus koren iz y. To je sada dalje jednako, koren iz x plus koren iz y nam je na osnovu zadatka jednako 1, dakle imat ćemo 1 kroz 2 koren iz x pa kroz x, ali to možemo predstavimo x kao x kroz 1, množimo spoljašnji puta spoljašnji, to će biti 1 i unutrašnji puta unutrašnji, to će biti 2x koren iz x, neko to voli da napiše kao 1 kroz 2x na 3 polovine i ovim smo našli drugi izvod ove naše implicitne funkcije.